Izvinite zbog prekida programa. Ne, ovo nije vest o početku rata, ali je podjednako ozbiljno. Ovde su nekada živeli ljudi. Ovde su nekada tekle reke i listale šume. Rio Tinto nam obećava prosperitet i milijarde, a rezultat njihovog rada su rasijani ljudi, uništena svetska kulturna baština i građanski rat u Novoj Gvineji. Srbija nije na prodaju. Budućnost naše dece nije na prodaju. Kroz istoriju smo kao narod uvek ustajali protiv nepravde i plaćali cenu za slobodu i istinu. Zato i sada dižemo glas. Pred nama je bitka za vodu i vazduh. Pred nama je bitka za istinu. Informišite se. Kreni promeni.org